Kod nas je pravilo samo da se lepo priča, da se žene uključe kad treba da zakonom ispune neke kvote, ali onda kad treba da se pruži šansa sposobnim ženama da budu na rukovodećem mestu, da bi postigle maksimalno kvalitet, da kažem, i uradile da naš život bude kvalitetniji, one ne mogu da dođu do izražaja. Nego muškarci se teško odriču svojih položaja i fotelja i zato je to i dalje tako.